imamo upravo priliku da vidimo odnos novih gradskih vlasti prema novinarima. Pokušavaju na svaki način da suzbiju tu slobodnu reč, slobodnu misao. To nije u redu. Mislim, to se ne radi. Vaš posao je da postavljate pitanja i vaš posao je da iznosite činjenice. Ako mene nešto što ste vi objavili ne usrećuje, to je moj problem, lično. A ako ste izneli nešto što je netačno, onda ja mogu da tužim i da tražim vašu odgovornost za to što ste izgovorili. Dakle, vi morate potpuno slobodno da radite svoj posao i potpuno slobodno da postavljate pitanja. To je ono što je deo demokratije. A onog trenutka kada vaša sloboda počne da ugrožava moju, onda smo u problemu. Ali postoji načini na koji se to rešava. Postoje nadležne institucije koje to treba da raspletu. A ovako podizanje tenzija već u neprijatnoj situaciji, u vrlo tenzičnoj, neće dovesti ničemu. Ne možemo mi prozivati novinare koji govore šta se dešava oko nas.